Situacija je vrlo, vrlo neobična. Postoji jedno sveto pravilo. Nije kriv samo onaj ko uzima kredit, nego i onaj ko daje. Dakle, 50% su krive banke koje su davale te kredite. Drugo, od 300 milijardi, da li vi znate da je 40% ili preko 120 milijardi su kamate, koje su ogromne. Dakle, neka otpišu te kamate i neka puste Grčku da diše jedno 5 godina grace perioda i sve će biti u redu. I naravno, treće, krivi su naravno i Grci, zato što to nisu iskoristili tolike pare na najbolje mogući način. Među svima postoji krivica, ali nema Evropa sada da se pere da su krivi samo Grci, kad to nije tačno. Kako komentarišete ishod referenduma u Grčku? Ma šta ima da komentarišemo, da je njihova stvar, oni kako su odlučili, tako će da rade. Šta mi imamo da se u to meša? Cipras vodi dobru politiku. I pretpostavljam da će da pobedi. Ove zapadnjake poverioci koje mu uzimaju velike kamate i deru sirotinju nas pa i njih više. A jel mislite da Srbija može da nauči nešto od Grka? Apsolutno da. Šta? Da vodi politiku kao Cipras. Da im jednostavno kaže jednog momenta ne. Može, da ne sedi skršenih ruku. Jer Grčka sve što im se ne sviđa, oni odmah reaguju. Pa krajnje vreme da se nađe neko lider, kao koji je Cipras, tamo premijer Grčke, da jednostavno ovim nasilnicima iz Evropske unije kaže ne. I kao što on kaže, demokratija je pobedila. Drago mi je što je demokratija pobedila i mislim da će biti veći efekat sada u pregovorima nego što je do sada bilo.